Vlado, evo još neki minut je ostao do početak koncerta. Ono što je meni jako drago i ono što sam videla, to je da su sve organizacije učestvovali u kupovini karata. Nebitno je da li će doći na koncert ili neće. Preko 2000 karata nećemo da preciziramo. Tačnu cifru ćemo znati na samom kraju, ali uspeli smo, što je najbitnije, i ostvarili smo taj plan o kome smo danima pričali. Jesmo zaista, razbili smo, presrećni smo, velika je brojka, ne smemo, moramo da budemo ozbiljni, rećemo da smo prodali 2000 karata u ovom trenutku, ono što je, što onako grubo znamo, ali mislim bit će i 2200 i 300 i ne znam danas šta smo uradili, nisam stigao, nisam stao celog dana, ne znam šta smo uradili ovdje u hali, koliko je u centru grada prodato, ali stvarno smo prezadovoljni svi i nemam reći, hvala svima koji su učestvovali na bilo koji način, i medijima i pevačima koji su došli bez jedne reči, bez nekih posebnih uslova, našim sokolovima, sokolicama koji su mrznuli u centru grada i prodavali karte, to nam je donelo sigurno trećinu bar prodatih karata, svim firmama koje su prepoznale našu ideju, naš trud, svim ljudima koji su došli večeras ovde, onima koji nisu, a kupili su kartu, stvarno su svi divni, presrećni smo zaista svi. Da li si svestan, prvo moram da pohvalim prego što to kažem za organizaciju, jako mi, oduševili ste me prvo kad sam videla da smo svi dobili narukvice, zavisi ko šta. Vidi, ovo je velika stvar da ja ne moram da se raspravljam na vratima da li sam televizija ili sam pevač ili sam u nekoj organizaciji. Svako ima ono šta jeste i zašto prolazi i to je nešto što, o čemu ste u stvari vodili računa. A da li si svestan da vam ovo nije sada ste počeli pa ste to odradili, da ćemo nekako da gledamo u vas kad god treba bilo šta da se uradi, jer ste sada pokazali da ste odgovorni, da ste brzi, efikasni i da u stvari mi vas volimo pa vas zato i pratimo. Pa kad smo nas trojica sami, mi tako se nekad šalimo pa kažemo eto kako nismo ni svesni koliko smo jaki, koliko možemo da uradimo. Stvarno, tri čoveka, neka obična, možda i malo neobična, dovode 2500, 3000 ljudi u halu svojim angažovanjem. Opet kažem da ne bude, dakle, uz apsolutnu pomoć svih medija i tako dalje, ali ne znam, prosto što bih rekao, mislim da su nam mogućnosti neslućene, ali uz pomoć i naših sugrađana i svih ovih ljudi koji su nam pomagali, jer nas trojica, mislim, odnosno sad nas 70 i nešto u Sokolskom društvu, svakako ne možemo sami. Vidi, mi nećemo da se učlanimo, da budemo sokolari, nama ne da medijska, razumeš, kuća da to radimo, ali mi smo srcem sa vama i znaš da kad god treba uvek možeš da računaš na nas, kakva god pomoć da je potrebna, nebitno da li terenska, da li medijska, da li kontaktima, mi smo tu, raspoloženi smo da zajedničkim snagama uvek dođemo do pravog cilja. Hvala puno, Jelena, hvala puno, znam sve. Šta ti kažem, ne znam, hoće vas nekako ta ljubav kod žena, a? Pa, mislim, vidjet ćemo koliko ima muškaraca. Dobro, hvala ti puno. Da, očekujem večeras da se dobro provedemo, da negde damo završnu reč i da već sutra krenemo u nove pobede. Tako je, apsolutno, nažalost, ima puno nas kojima je pomoć potrebna. Idemo dalje.